Hoćemo li se mi ikad više zvariti? Molim? Dobro si me čuo, hajde, čekam. Šta čekaš? Da mi kažeš to. Ah, okej. Okay. Ja volim Instagram. Šta? Ja volim Minecraft. Ja te ništa ne razumijem. Ja volim... Te. Tenis. Šta? Tenis. Ja volim tenis. Oh. Jesi mislila da ću reći da volim tebe? Si misliš da je hebi. Jesi. Ma marš, i onako ti 100% mali. Uaaah. Oh.